Ja ću se potruditi takođe da budem vrlo kratak. Poštovani građani i građanke Beograda, poštovane kolege i koleginice odbornici, poštovani gospodine Fila, potrudit ću se da budem korektan kao što ste rekli, mada neke stvari smo čuli ovde, prosto na njih moramo da odgovorimo. Ja jesam novi odbornik u ovom sazivu, ali za građane Beograda, nažalost, neće se desiti ništa novo. Dakle, nastavlja stara nova gradska vlast, koja nema ni jednu ideju, niti viziju kako ovaj grad treba da izgleda u budućnosti, oni imaju samo takav naziv. Jedino šta oni imaju, a to je da kradu novac od građana i građanki Beograda. Dakle, jedino zašto se sprovodi Expo 27 jeste zbog toga da bi bio simbol korupcije i kriminala koji će se sigurno, nakon što vi odete sa vlasti, istraživati i sigurno će neko za to odgovarati. Ja znam da vi sada mislite da ćete doživotno biti na vlasti, mnogi su tako mislili, ali verujte mi da će nakon odlaska sa vaše vlasti imati ko to da istraži. Kolega pre mene je govorio o tome kako smo mi doživjeli izborni debakl. Sigurno mi kao opozicija nismo zadovoljni sa našim rezultatom, ali kako ste vi došli do vašeg rezultata, to je možda još bolje pitanje. Sakupili ste sve što ste imali, da ne kažem neku grublju reč, da ne bih dobio opomenu, ali ja sam siguran da čak ni vi ne možete sada da nabrojite sve vaše koalicione partnere, a ima ih 14, pored vaše stranke 13. Dakle, sve što ste imali ste tu nakupili i opet ste imali manje glasova nego u decembru, pored sve izborne krađe i pored svega drugog. Dakle, mi ćemo nastaviti sve ovo da pratimo. Zbog toga smo mi danas i ovde, zbog svih tih koruptivnih ugovora, javnih nabavki i tendera koje ste sprovodili, mi smo ovde da branimo glas svakog građanina Beograda i da znate da ćemo tražiti uvid u svaki dokument i nemojte da mislite da ćemo se povlačiti pred vama, borit ćemo se i kroz institucije, ali i sa obespravljenim građanima na ulici. Dakle, što se tiče predloga za predsednika Skupštine, gospodine Nikodijeviću, šta bih mogao za vas da kažem, ja vas i ne poznajem, ali dobro pratim politiku u Srbiji i mogu da kažem da ste vi personifikacija propadanja ovog grada u prethodnih 10 godina i unižavanja institucije gradske skupštine. Nadam se da ćete to promeniti, ali zbog toga Pokret slobodnih građana i odbornička grupa koju pripadamo neće glasati za ovaj predlog, glasat će protiv. Hvala vam.